Dobro, izgubili smo protiv Sinđelića sa 1-0. Što se tiče same utakmice, onako dosta smo teško igrali, nismo uopšte bili na nekom svom prepoznatljivom nivou. Desila se ta situacija u prvom poluvremenu da smo primili dosta čudan gol i posle toga tokom svih 90, tokom preostalog vremena pokušavali smo da se vratimo u igru, nismo uspevali da dođemo do neke specijalno izrazite šanse, imali smo neka 2-3 pokušaja, ali dosta malo da bi uzeli bod ili preokrenuli utakmicu. Igrači su dali svoj maksimum, nekada i svoj maksimum nije dovoljan da se napravi rezultat, ali to je prvi poraz u ovom prolećnom delu sezone i posle nekih 8 utakmica gde su imali 7 pobjede i remi, došao i taj poraz. Poraz koji po meni i za mene je jedan novi početak. Nadam se dosta dobrih rezultata i serije pobjeda. Vrlo brzo idu utakmice subota, sreda, nedelja. Zlatibor, ekipa koja je u vrhu tabele, koja je dosta promenila sastav u odnosu na jesenji deo prvenstva. I oni igraju promenljivo, uglavnom su imali dosta poraza osim pobjede protiv Sinđelića. Doće verovatno kod nas da igraju, da traže po svoju šansu da naprave rezultat. Mi želimo da pobedimo, da se vratimo na put na kojim smo bili pre utakmice u Beogradu. Ubeđen sam da ćemo svi na pravi način reagovati i dati sve od sebe da napravimo pravi rezultat, to jest pobedu, i da nastavimo, kažem još jedanput, tamo gde smo i bili pre utakmice. Svesni smo situacije u kojoj se nalazimo, nije ni prvi put da se nalazimo u nekoj teškoj situaciji, ali sigurno igrači i svi mi znamo kako da iz nje izađemo. Nije ni prvi ni poslednji put, imamo sigurno karakter, kvalitet da krenemo tamo gde nam je i mesto. Neće nas, ubeđen sam da nas ovaj poraz neće poljuljati. Što se tiče utakmice protiv Zlatibora, svi igrači su spremni, nemamo igrača koji ne igraju zbog kartona, svi su, što se kaže, očistili kartone i spremni da očekujemo meč, jedino Krnić je i dalje za mladu reprezentaciju, on ima utakmicu još u sredu, ja mislim, 28. 27. ima utakmicu protiv, mislim, Grčke, ne znam tačno sa kim igraju, ali jedino je on van zbog reprezentativnih obaveza, svi ostali igrači su spremni, vidjet ćemo u kom sastavu ćemo nastupiti. Da li u te spremne igrače spada i Cuckić koji je raskočio dve utakmice? Pa vidjet ćemo još danas trening, ima sutra. Pauza je sigurno ostavila neki trag kod njega, ali pokušat ćemo da bar kroz ova dva treninga ga spremimo, da li za utakmicu, za neku minutažu ili već za sljedeću protiv Ninđe, to ćemo proceniti. Procenit ćemo sami. Iza nas je jedna utakmica na kojoj nismo uspeli da ostvarimo naš cilj i da pobedimo, ali isto tako smatram i da nećemo puno žaliti za tim, jer se okrećemo narednoj. Idemo dalje, dočekujemo ekipu Zlatibora, kvalitetna jedna ekipa koja je ostala bez nekoliko igrača, ali smatram da su oni to dobro popunili i da su jako dobri, veoma ih poštujemo i smatramo da neće biti laka utakmica, ali isto tako imamo naš cilj, naše želje i daćemo sve od sebe da dođemo do pobede u sredu. Želeo bih da pozovem navijača ovom prilikom da prepoznaju trenutak da podrže ove momke koji daju poslednji atom svoje snage da ostvare zacrtani cilj pre početka sezone. Pa dobro, iskreno da kažem, svaki poraz utiče, ali onaj svima se dešava da padne, ali razlika je u tome da oni pravi ustaju posle poraza. Smatram da smo mi ti pravi i da ćemo to pokazati u narednom meču koji sledi.
ovi momci to zaslužuju, stručni štab to zaslužuje i smatram da ćemo se vratiti na pravi put, vratiti se pobedama i zasluženo ući u Superligu, gde definitivno pripadamo.